Dobrodošli u podcast košarkaškog kluba Crvena zvezda. Moje ime je Milan Dozet, sa mnom je moj kolega Ivan Minić, a naš današnji gost je Vladimir Kuzmanović, bivši igrač Crvene zvezde, čovjek koga gledamo i slušamo na televizijskim prenosima evroligaških utakmica Crvene zvezde i predsjednik Saveza košarkaša u kolicima Srbije. Vlado, dobro nam došao. Momci, hvala na pozivu, bolje vas našao. Za početak da te pitamo, krenuo si da se baviš košarkom za današnje uslove relativno kasno, sa 17 godina, kao veliki ljubitelj fudbala. I talenat fudbalski. I talenat, trenirao si fudbal, ali da li ti je možda krivo što nisi prošao neke mlađe selekcije, što si u neku ruku samouk i nisi prošao tadašnju čuvenu školu košarke? S jedne strane da. Ali ono što sam postigao u svojoj karijeri, a na taj način, apsolutno pričinjava jedno još možda veće zadovoljstvo. Znaš, nisam bio neko koji je bio okrenut košarci, voleo sam fudbal i negde smatram da sam ga igrao bolje čak nego što sam igrao košarku. Međutim, za mlađe gledalce treba reći, to je tada bila velika Jugoslavija, 22 miliona stanovnika, proći iz jednog malog Beograda, Skaraburme, negde dalje, nije bilo toliko lako, a naročito za beogradsku decu. U fudbalu ja mislim da nema Beograđana, u košarci jako malo, tako da je mnogo bilo izazova kako proći i kako doći do nekog vrhunskog rezultata. Košarka potpuno neverovatno, odjednom montiran je koš u kraju, što je bio preduslov, i svaki dan prosto ljubav prema sportu, prema košarci. Želeo sam da pobedim prvo mog najboljeg druga, onda nekog starijeg, i tako je to išlo, negde izgubljeno u ovom vremenu, zato što ne vidim da deca igraju toliko basket. Ja živim tu blizu, preko puta Končara se nalazi teren na kojem ja retko vidim šest momaka, pa neka i četiri. Čak nekoliko puta vidim dečka koji dođe sam sa loptom da šutira, pa ga pitam da li mogu da mu vraćam lopte, čisto iz želje da se malo on rekreira. Prema tome, nemam taj osjećaj da sam nešto propustio sa ovim što sam postigao, ali desila se jedna fantastična stvar u tom uzrastu, kada sam odigrao faktički jedinu sezonu juniorsku. Možda ne znaš taj podatak, a možda ga i malo ljudi zna. Otišli smo umjesto Partizana na finale Srbije. Tada se igralo finale po republikama, pa tek onda finale Jugoslavije, i mi smo upali umjesto Partizana jer nije imao dovoljan broj igrača. Otišli smo u Kraljevo. Ja sam ubeđen da su u Kraljevu verovali da je ovo njihova sezona, da je, kako nema Partizana, put otvoren. Međutim, mi smo slavili 94-87, sećam se rezultata kao da je juče bilo. Ja sam postigao 42 poena bez promaše. E sada, da li je moguće da niko nije reagovao iz sveta košarke da makar pita ko je taj dečko? Mislim, ne dešava se baš često. Nije da sam bio preterano precizan, prosto sve sam radio na desni ulaz, desnom rukom, i gro koševa sam dao sa linije slobodnih bacanja i na desni ulaz, i postigao sam jednu trojku jer nisam mogao fizički da dobacim sa linije, iza linije 6-25. Nisam imao snage da dobacim, niti sam imao izrađen šut. I to mi u stvari otvorilo vrata za OKK Beograd, u kojem dolazi Šilja Novović i ubacuje me u prvi tim, i da nije bilo njega tog momenta, pitanje je šta bi bilo. Ja sam ipak nekako napravio taj neki iskorak i ostvario taj jedan za mene fantastičan rezultat, koji je možda i bio, ne možda, sigurno bio preduslov za neki dalji angažman. Jedan poseban moment u celoj priči je što početak zapravo kreće iz nekog školskog sporta, odnosno takmičenja u okviru škole, pa onda takmičenja školi jedni protiv drugih i tako dalje. Kako je to izgledalo? Čini mi se da toga više u tom nekom obliku nema. Mislim da nema. Ja sam ponosan što sam završio petu beogradsku, i to uvek ističem kao nešto vrlo bitno, zato što smatram da je to bila izuzetno zahtevna škola, ali je bila škola u kojoj od prvog dana imaš sport. Koji će to sport da bude, ide vrlo jednostavno. Ide se, igra se prvo fudbal, pa žene igraju rukomet, pa muškarci igraju rukomet dok je lepo vreme, pa se prelazi u dvoranu, igra se odbojka, pa muškarci igraju odbojku, pa žene igraju košarku, pa muškarci. Dakle, ne postoji nedelja dana da nije, i postojalo je naravno prvenstvo srednjih škola. Malo pre sam, pre nego što smo počeli emisiju, rekao da nisam igrao za svoj razred u drugoj godini škole, a u trećoj godini sam samo kakav jesam došao do tima škole. I osvojili smo srebrnu medalju u tom takmičenju, što je bio veliki uspeh za petu beogradsku, s obzirom da smo imali samo jednog igrača koji se ozbiljno bavio košarkom, i to je bio neki ukidač da ja preko oca pitam ga da li zna neke ljude iz sveta košarke. Ispostavilo se da, pošto sam živeo kod Vukovog spomenika, baš zna nekoga iz OKK Beograda, i otud ja na prvom treningu juniora 89. godine. Tada sam imao
17,5 godina. Odlazak u Ameriku na zimski raspust, rekao si. Da. Jel možeš, u tom trenutku je protok informacija sigurno bio nikakav ni blizu ovoga danas. Jel možeš da porediš neke uslove, treniranje, različitost u neke razlike u igri, s obzirom da, za razliku od danas, kada se približavamo uslovima, konkretno Zvezda što se tiče mlađih selekcija, školovanja, smeštaja i svega ostalog, ali u tom trenutku je sigurno bilo razlika nebo i zemlja između nas i Amerikanaca. Potpuno si u pravu, ali ja sam otišao ne znajući bilo šta o košarci. Sad govorimo o periodu 87. godina, dakle ja još nisam počeo da se bavim košarkom. Još uvijek sam fudbaler koji otišao samo na zimski raspust. Oni ne igraju fudbal. A oni ga ni tada nisu igrali. I tadašnji, sada nažalost pokojni, moj prijatelj Draško, me odvodi u prvu dvoranu koja je bila u nekom našem bloku. Mi smo živjeli u portorikanskom Harlemu, što meni baš ništa nije mnogo značilo. Mi smo dolazili iz zemlje nesvrstanih, nama su crnci i ostali bili i braća. I ulazimo u dvoranu i sada apsolutno sve su crnci. Ja pitam Draške, vjerojatno pretpostavio da mi nismo lokalni belci. On kaže da, znamo se. I ako ti ne bace loptu, nemoj da prilaziš terenu. Prosto ne želete na terenu. Međutim, oni gledali jedno 7-8 sekundi i Draško dobio loptu, to je značka da možeš dođeš na teren. Pravila su bila vrlo jednostavna, svako protiv svakog. To sad zvuči malo blesavo. To je neka zatvorska pravila koji spilo. Zvuči blesavo, ali njihova logika je sledeća. Kad imaš loptu, ispred tebe izlazi jedan igrač. Ne čuvaju te sad trojica. Ako si prošao tog jednog, uskačeš u reket pun igrača, koji svako ima prava da ti oduzme loptu i da te zaustavi. I ja sam morao da pitam zbog čega tako, pa kaže, ako jednog dana dođemo do NBA i ovde prođemo šestoricu, valjda ćemo na tom terenu proći onog jednog. Neverovatne batine sam dobio na terenu, ali je Draško kao basketaš sa Tašmajdana pobedio. Tako da smo izašli i neverovatno tih 14 dana koliko sam probao, vidio sam te ljude jako često i već smo baš zbog košarke bili na zdravo. Ono što je kod mene proizvelo uopšte želju za košarkom je što sam ostajao kod kuće često sam. Sestra je radila, Draško je radio. Vrteo sam kablovsku televiziju koja mi naravno bila hit, jel tako? Šta, ovde su imali tri kanala u tom periodu. I prebacio sam na utakmicu New York Knicksa u momentu kada Gerald Wilkins, brat Dominika Wilkinsa mnogo poznatijeg, seče loptu u kontri i zakucava, jer ja to do tada u životu nikad nisam imao prilike da vidim. Pogledao sam u ekran, vratili su usporen snimak i meni se činilo zaista da taj čovek leti. Uradio je to još jednom, ja sam se vratio na Karaburmu i rekao, ljudi, ima neka tamo igra u kojoj neki ljudi lete. I šta se u stvari desilo? Taj koš koji smo montirali smo ga iznad garaža, tako da nije bilo prostora ispod. Ako se malo zaletiš, dobro se zalepiš. Međutim, bilo je, ti možda znaš mnogo bolje, bilo je mogućnost da se odbiješ od garaža i da zakucaš. Onda smo leteli i mi, i tako je u stvari sve počelo. Ali moram da ispričam jednu anegdotu koja nema veze s košarkom, možda će biti interesantna slušaocima i gledaocima. New York, za mene nepoznanica i za mene grad koji nisam sanjao da ću baš za 16 godina da odem. I ulazim u Central Park i pogledam levo, pogledam desno i nekakav deja vu. Znači, odjednom razmišljam, ja poznajem ovaj deo. I sad stojim i okrećem se i ništa mi nije jasno, sve mi je poznato. Mi smo odrasli na ratnicima podzemlja kad se jure kroz park. I ja prepoznajem scene iz filma i osjećaš se potpuno nadrealno, osjećaš se kao u nekom mističnom mestu, da bi 4 minuta kasnije otišao u kinesku četvrt, ja gledam ulicu kao što gledam svoju ulicu i opet mi je negde neki Miki Rurki, godina zmaja, i onda, znaš, osjetiš se potpuno neverovatno i to su mi bili možda i najveći utisci, zato što si na nekim mestima koje do tada, a ljudi ne mogu da shvate kako je to tada bilo, gledao na televiziji na filmu. Da, New York ostavlja taj utisak da gde god prođeš i koju god zgradu da vidiš, poznato toliko tako, asocijacije na kojih se prisjećaš. Krenuo si sa OKK Beogradom, kako je izgledao tvoj prvi odlazak trening? Moj prvi odlazak kod Mileta Simendića, upravo posle ovih svih dešavanja, nemam dres, nemam shorts košarkaški, nemam ni patike košarkaške, imam neke čarape koje ne liče ni na šta, ali prosto željan da probam. I izlazi Mile Simendić, dolazi na teren, ja se predstavim, kaže, mi si trenirao negde ranije, rekao, jesam, pa kaže, gde? Rekao, u Beogradu, s Karaburme.
On se zamisli, gleda, gleda i kaže, pa tamo nema košarkaški klub. A pa rekao, izvini, nisi me pitao šta sam trenirao, pošto sam trenirao fudbal, on počne da se smeje, verovatno me odmah zavoleo u tom momentu i vrlo sam lepo primljen od starijih juniora, jer ja sam tad bio kao mlađi junior, tih par meseci, 3-4 meseca, zato što sam zaista doneo neku energiju koju sam imao u svim timovima kasnije koje sam igrao, jednostavno samo sam želeo da pobedim. Nikada da pobedim mimo pravila, ali sam jednostavno uvijek želeo da se nadigram. I meni je sad bio izazov da igram protiv igrača koji ipak imaju neko iskustvo. I to se pelo, to je išlo do te mere dobro da je ta sledeća godina kada smo osvojili juniorsku ligu, mi smo bili jedna neverovatno homogena ekipa, što mi se dešavalo i kasnije u karijeri. Jednostavno, nismo dozvoljavali da nas pobedi, iako nismo imali apsolutno ni jednog dominantnog igrača, ni na jednoj poziciji. Prosto svi smo se jednostavno toliko poštovali da su našem treneru Žiki Rankoviću, koji još uvek radi, prilazili treneri i pitali kako si uspeo da se tvoji igrači ne sudaraju na terenu. Mi nismo bili gladni lopte. Ako dvojice igraju tamo, nas trojica čekamo da imamo šta će iz toga da se desi. Ako je neko dao 20 poena, a ovaj dao 2, mi onda damo njemu malo da se igra. Prosto neverovatna hemija, neverovatno drugarstvo i ja nikada u tom periodu nisam otišao na trening da sam bio mrzovoljan, nezadovoljan ili bilo šta. S druge strane, Živko Ranković je bio pravi čovjek na pravom mestu kao pedagog. Imali smo 7 akcija levo i desno. 7 akcija levo i desno. I to nikad neću zaboraviti, dok ih samo prođemo pred utakmicu sutradan, dok ih prođemo, prođe pola treninga. A mi volimo onda šuterski. I kad smo prošli 7 levo i 7 desno, 14 kretnji, Žika pita, dobro, je li sad znate ovo? Mi kažemo, znam. E, kad ne budete znali šta da igrate, postavite jednu od ovih akcija. E, tako je izgledao taj tim i tako sam nekako pravio karijeru. I kasnije odnose sa dva fantastična igrača koji će me put voditi dugi niz godina, Topićem i Topalovićem, sa kojima sam presrećan prešao u Zvezdu kao jedan paket i upravo smo tako funkcionisali. Kao da smo se znali ceo život, a u stvari nije baš bilo malo, 3 godine smo igrali pre Crvene Zvezde. To je nečuveno što treneri vole da kaže kako tim čini ne najbolji skup najboljih pojedinaca, nego najboljih koji funkcionišu zajedno. Upravo tako, to, da. I toga se ja pridržavam. Dakle, mi kad gledamo sada savremenu košarku, mnogo individualaca ima fantastičnih koji prosto ne mogu se uklopiti u neku ekipu, ne shvataju uopšte pravila igre, ne shvataju šta je cilj i nažalost, mislim da ih je sad mnogo više, jer smo mi odrastali na nekom tom timskom duhu i vrednovali smo samo rezultat. Ja se ne sećam da sam bio srećan posle utakmice 40 poena da dam ako sam izgubio tih pola koša, prosto nikad nisam imao taj osjećaj kao kada pobedimo, a ja ubacim 4 poena i ukradem 5 lopti, već je to dovoljno za pobedu. Tako da mislim da se vremena menjaju na bolje, na gore, da su drugačije nego što su naša bila i profilišu na neki drugačiji način sadašnji igrač. Recimo, spomenuo si Crvenu Zvezdu, 98. godine upadaš u 97. na 8. upadaš u jednu sjajnu generaciju Crvene Zvezde, uzeli ste i titulu, sjajni pojedinci u turbulentnoj sezoni gde je promenjeno 4 trenera. Tako. Zvezda prvi put dovodi stranca, dovodi Amerikanca kao trenera, ali možeš da nam kažeš kako je to izgledalo iz ugla igrača, ti treneri, šta su doneli Zvezdi, kakva je bila uopšte sezona? Pre svega činjenica da dolazim u klub za koji navijam je za mene bio fantastično. Nekada ranije, mnogo pre toga, sam želeo dođem u Zvezdu za džabe, nije moglo da se to ostvari i ovako sam došao, uslovno rečeno, na velika vrata kao igrač kojeg traže. Tražili su me sa dva možda najbolja saigrača s kojima sam imao prilike da igram, Topićem i Topalovićem. Čuo sam da su zainteresovani za Benčića i Popovića i to je meni nekako bilo već fantastično. Zbog čega? Zato što je Beobanka, iz koje su oni došli, i BFC, i Muta Nikolić i Darko Rusov, forsirali neku sličnu košarku koja je nama apsolutno i godištem odgovarala. Mi smo svi tu negde, Popije 70-o, Benča 69-o. To su jedino Rakočević i Jova Stanović. E, onda su Rakočević, Jova Stanović, Mišković, Bolić i Perović, oni su bili ta mlađa generacija, ali to je bilo najbolje što je Zvezda pokupila godinu dana ranije i oni su stvarno bili igrači u nekom svom usponu sa jednim ozbiljnim potencijalom, ali se ipak stvorila razlika u generaciji. Zaista je bila drugačija filozofija, ako mogu tako da kažem, košarkaška. Međutim, kada sam vidio da će pokojnička Ranko Žeravica biti tu, ja sam već
to doživeo kao jednu apsolutno fantastičnu stvar. Imao sam prilike posle toga da radim i sa profesorom Nikolićem, što su za mene onako posebna čast. I kako su stvari počele da se sležu, sa Čikarankom smo imali 20 respektabilnih pobjeda i mislim da je Dejo Radonjić pre 4 godine poremetio taj niz uzastopnih pobjeda sa nekim mnogo većim nizom, ali tada u toj ligi, u kupu Jugoslavije, u prvenstvu i u kupu Koraća, mi smo nizali samo pobjede. Tako da tih 20 pobjeda je bilo zaista impresivno. Međutim, onda dolazi do nekog zaokreta, dolazi prvi trener Amerikanac. Ne mogu da smatram da je on bilo šta loše radio, prosto naviko je bio na neki sistem, on priđe pred utakmicu i kaže izlaziš u 6. minutu, što je nama bilo neshvatljivo, kako on zna da mi treba da izađemo, pa kaže mora da se gaji intenzitet igre. To je negde u tom vremenu nije baš bilo toliko popularno, jednostavno čekali su se igrači od kojih igra zavisila, bilo je mnogo drugačije, nekada smo ostali na parketu i 40 minuta, neka 30, zavisi od samog rezultata. Međutim, je to potpuno poremetio i nama se rezultat poremetio. Sve kasnije što smo pokušavali da vratimo je bilo nemoguće i zaista smo sa nekog četvrtog, petog, šestog mesta gledali ligu. Ničim izazvano, zaista nismo imali takav osjećaj da će biti, međutim, desilo se što se desilo, nekako smo se skupili i iskreno govoreći, da je neko od nas ikada očekivao da možemo u prvoj sezoni da uzmemo titulu, odgovorili bismo sa ne, zato što je Partizan bio izuzetno jak i zato što smo mi bili tek smo se formirali, ali smo računali da možemo do finala, pa nek pobedi bolji. Međutim, zaista pravimo jednu fantastičnu stvar, pobeđujemo Železnik u finalu i faktički bili smo srećni, bili smo presrećni što smo već u prvoj sezoni doneli nešto, zašto smo svi tog momenta bili ubuđeni da može da traje dugi niz godina. Ono što je loše bilo u toj sezoni, nažalost, bio je taj kup Koraća, Meš Verona. Sa ove distance i pričati o nečemu šta je bilo, a da ne budu svi ljudi koji su u tome učestvovali, nije u redu. Ali bih samo rekao jednu stvar. Jesmo iznenadili Meš i pobedili u Veroni i sedeli smo u tom istom avionu svi zajedno i sa Topalovićem sam razmenio dve rečenice i pitao se zašto je neračunajući igrače, zašto su svi srećni, zašto svi slave. Ima još jedna utakmica, ima još 40 minuta gde mi moramo da ponovimo dobru igru. Ovo nije tim koji je mogao tek tako lako da se savlada i zaista, na moju veliku žalost, uz sve neke želje da se spremimo za tu utakmicu, mi smo izašli nespremni na utakmicu, a znali smo koje su očekivanja navijača. I to mi je zaista onako najteži poraz u karijeri, zato što smo bili na domak nečega što nam u tom trenutku nije delovalo kao nešto neverovatno, ali mislim da kako godine prolaze, to je moglo da bude apsolutno jedan neverovatan pehar, neverovatan trofej, i negde sam razmišljao da bismo se ispraznili, pa ne bismo došli do titule. Vrlo bi lako moglo da se desi i tako nešto, jer onda treba da se motivišeš kad si već uradio jednu, pa, gotovo neverovatnu stvar u tom momentu, naročito na evropskom nivou. Respektabilni protivnici koje smo savladavali vrlo ubedljivo, par utakmica smo izgubili, najtužnija i najteža je bila ona protiv Šolea, kada smo bili na korak od poraza posle 34 razlike u Beogradu. Sećam se da sam dao izjavu za novine da ako izgubimo više od 34, treba svi da prestanemo se bavimo košarkom i da počnemo se bavimo pilićarstvom. I kada sam gledao loptu na 31 kako leti sa trojke u Šoleu, nije mi bilo dobro i već sam video kako pravi mali obor i čuvam piliće. Da, to je bilo polufinale. Polufinale, tako je. Ta cijela godina je zapravo bila neverovatna za naše klubove, ne samo za Zvezdu, tako i ostali klubove su bili izuzetno uspešni u svim evropskim takmičenjima. I to je negde bio, da kažemo, neko ponovno buđenje naše klubske košarke ovde. Apsolutno. Kako je, prosto pomenuo si titulu, vrlo, vrlo kratko, ali ta titula je bila nešto što se dugo gradilo i dugo čekalo, ne toliko dugo kao možda u nekom kasnijem periodu, ali svakako je bilo jako, jako, jako značajno, da. A posebno uzevši u obzir da ste vi svi bili, sada već to znamo i potvrđeno, navijači Zvezde. Da, samo što nas to niko apsolutno nije pitao, mi smo bili profesionalci, nisam bio ni navijač BFC-a, nisam bio ni navijač ni Budućnosti, ali da, stvorila se jedna zaista, zaista dobra atmosfera i kada vidiš Ranka Žeravicu na klupi, ja sam, kažem, Ja sam doživeo jedan neverovatan moment. Mi smo bili na pripremu u Andori kada smo mi trebali da igramo utakmicu, prijateljsku utakmicu protiv TDK Manrese,
a Čikaranko je u Španiji ostavio neizbrisiv trag. I kako smo iz autobusa trebali da uđemo u salu, toliko je bilo vlažno posle autobusa, da sam jedva čekao samo da utrčim u salu pod klimu. I ispostavilo se da sam ušao odmah iza Čikaranka. I neću nikad zaboraviti taj osjećaj kojem sam ja eto prisustvovao i osetio se, pa za nijansu, malo onako kao on. On je išao prema ljudima iz kluba, oni su pogledali ko je ušao i svo četvoro je stalo u poklon jedan dok on nije prišao njima. I to je za mene potpuno bilo, kako bih ti rekao, jedan neverovatan osjećaj da si prisutan u tom trenutku, u tom klubu, sa čovekom koji je, pratili smo svi, dobro, vi ste mlađi, to jesu prvi moji kontakti sa košarkom, Ranko Žeravica i Crvena zvezda 80-ih godina, Zufe Radija, Zoki Radović, Nikolić, Karadžić, Žižić, dakle, ja sam gledao i uživao u tim utakmicama, iako Zvezda nikad nije došla do titula u tom periodu, jedini su pobeđivali Cibonu sa Draženom Petrovićem. Tako da, mnogo stvari je uticalo da se osetimo, pa malo je reći ponosnim, što smo uradili to. Naravno, dobio sam pitanje kako igrati pred najboljim navijačima u zemlji i ja sam, zaista smatram da su to bili fantastični momenti i meni je mnogo žao što sam morao češće da igram protiv tih navijača u svojoj karijeri nego što sam odigrao za Zvezdu, ali čitav taj ambijent cele sezone i proslava titule je bila zaista za pamćenje i ono što je najvažnije, to je prva titula u mojoj karijeri, tako da mi onako, ako sad pričamo o periodu sa 17 kada sam naučio da šutiram do 27, nije to bilo ne znam koliko godina, to je bio jedan razvojni put. Bilo je ono jedno finale koje smo igrali sa BFC-om i dakle, apsolutno su se stvari i kockice poklopile i otvorile neka nova vrata i ostavile onako u sećanju fantastične uspomene, iako mi je strašno žao, što nećete verovati, ali tada se nisu dodeljivale medalje. Mi nemamo medalje. Mi imamo pehar koji u vitrinama klube nemamo ni jednu uspomenu. Izlizane novine, kremsečke iz novine. Pa da, i novine ako si uhvatio, ako je mama isekla iz sporta. Reci mi, Kuzmo, jel misliš da je Crvena zvezda propustila te sezone priliku da igrače sa neosporno velikim kvalitetom ostavi i napravi neku ekipu koji bi u narednom periodu dominirali košarkom? Svi ste otešli na neke različite strane, a tad se stvorila ekipa koja je stvarno mogla napraviti velike. To je apsolutno, ubeđen sam da sada kada biste doveli momke koji su tada otišli, nažalost te prve godine smo ekipu napustili Perović, Mišković, Benčić, Topalović i ja. Bili smo u šoku, iznenađeni smo jer... Ti si imao dvogodišnje ugovore. Tako je, mislim da smo svi imali dvogodišnje ugovore. I bili smo u šoku i sad moram ti kažem kako je taj šok izgledao. Ja sam to saznao drugog dana prelaznog roka, a ti se dobro sećaš da su prelazni rokovi bili od 5 dana i ako si propustio si sezonu, ozbiljni problemi. Prema tome, zaista sam bio iznenađen, ničim nisam mogao da izazovem tako nešto i kada gledam sa ove distance, to je ozbiljna propuštena prilika da Zvezda narednih, pa ja sad... Izvini što te prekidam, ti si te sezone bio treći strelac tima i prvi asistent. Tako je, i kad bih ti rekao da ne postoji utakmica u prvih 30, gde sam ja bio manje od dvocifrenog, gde se neke stvari kada dolazi Ludvig menjaju i onda polako ulaziš, jer ja sam igrač sistema, ja ako imam neki sistem, kakav god da je, i Ranko Žerovica ima jednu fantastičnu rečenicu, nikad je neću zaboraviti, momci kaže, ja mogu da vam nacrtam najbolji sistem u koji ne verujete. A mogu da vam kažem da igrate okrenuti leđima protivniku i da odbranite sve, samo ako mi verujete. Dakle, ja sam bio taj koji je prepoznavao sistem, poštovao sistem i bio sam igrač ekipe, gde god sam igrao. Nigde nisam bio individualac, ako je trebalo dajem poene, davao sam poene, ako je trebalo u drugim klubovima da igram neku odbranu, igrao sam odbranu, uopšte mi to nije predstavljao problem, sve zarad uspeha. I strašno nam je teško palo jer sve ono što smo kasnije pravili u sezoni mogli smo da pravimo u Zvezdi. Ja ne mogu da kažem da bi Zvezda imala 4 uzastopne titule, daleko od toga, ali bi u 4 godine imala bar 2-3, možda i 4 finala, pa nekad malo sreće, nekad nečega. I drugo, za sve nas je bio izazov Evroliga. A ta Evroliga Zvezdina sledeća, kada smo mi otišli, nije bila ni malo reprezentativna kao ove unazad x godine. Nakon toga ideš u Beobanku, pa u Budućnost. U Budućnosti imaš nekoliko stvarno sjajnih sezona i tu ti se otvara
prilika da zapravo nastaviš karijeru i u inostranstvu, da izađeš iz okvira one naše tadašnje zemlje. Tu su se dešavali neke interesantne stvari, jedna od njih je anegdota do koje smo došli, da je u jednom trenutku postojala šansa da odeš i u Dallas Mavericks. Da. Igor Kokoškov i ja smo upravo igrači koji smo osvojili tu juniorsku titulu. Jedino je on uspeo da napravi, da kažem, ozbiljno, nažalost, ne igračku karijeru, jer imao povredu u vojsci, imao je saobraćenu nesreću koja ga odvojila od terena. I on je već tada bio jako blizak sa ljudima iz Dallasa, na kampovima, na letnoj ligi, i ja sam igrao za budućnost i on me mrtav ozbiljan pozvao, a nije neko ko pravi te šale, nema on taj običaj. I pitao da li bi me budućnost pustila ako bih ja dobio poziv iz Dallasa. I naravno ja sam rekao, nemoj ništa da brineš, evo idem sada u klub da im kažem. On kaže, ne šalim se, Dallas traži 12. igrača, hoće da ga popune Evropljaninom, nevažno je ko je, u smislu ne treba im prvi igrač, već imaju sve, ali žele da budu što šaroliki, da imaju iz svih zemalja ako je moguće. Evo, kaže, sedeli su sa mnom i ja sam stavio tvoj CV. Ja sam stvarno otišao u klub i pitao Danila Mitrovića, on je rekao, Kuzma, ko je tako? Mislim, i on je verovatno doživeo to na jedan drugačiji način i ispostavilo se da je odigrao mnogo poznatiji, igrao sam mnogo titula i sa mnogo uspeha, Antoine Rigaudot, zato što izlazio iz povrede i da, i to mu nije bila povreda. I izlazio iz povrede i to ime možda donosilo još neku dodatnu težinu i potpuno razumljivo, i nije on mnogo igrao za Dallas, ne mnogo više vjerojatno nego što bih ja odigrao, ali naravno da je postojala ta neka mogućnost, jer moraju sada slušalci i gledalci koji gledaju da shvate koliko je bilo teško tih godina 90-ih doći do NBA. Ne zato što Vlada Kuzmanović nije bio NBA, nego zato što mnogi naši vrhunski igrači nisu uspeli, zato što je prosto sve to bilo drugačije nego sada. Sada maltene sa visinom dovoljnom i dobrim fizikalijama, ništa više se ne traži, ako tamo shvate da nemaš baš dovoljno mozga, onda se vratiš i to je to. Reci mi, Kuzma, bio si u Zvezdi, posle toga je usledio neki period malo teži za Zvezdu, turbulentnih sezona i šetanja sa trenerima i sa igračima, do Deja Radonjića i ovog zlatnog perioda koji još uvek traje. Ti si prešao sa terena, prešao si da komentarišeš utakmice. Kako si ti doživeo taj neki prelazak, kao igrač bio si dosta temperamentan, kako kanališeš taj svoj temperament u prenosima? Ja kanališo sam ga i tada, znaš, nikad nisam dozvolio da me nešto isprovocira, iako sam goreo u sebi, ali prosto shvatao sam da nikada nema koristi od toga. Krenući od ovog prvog što si rekao za Deja Radonjića, naš period u budućnosti često je znalo da bude sedenje u kafiću ili na terenu i pričamo o košarci, dakle on je negde sebe video i kao trenera u budućnosti, i zaista kada pogledaš njegovu karijeru igračku, on nema ni jednu predispoziciju, realno, osim klikera, ali tako, i košarkaške inteligencije, nije bio skočan, nije bio brz, ali prosto kad je igrao utakmice i za sve klubove za koje je igrao, ozbiljne probleme je zadavao, ne samo boljim klubovima, manje je uništavao, ali ozbiljne probleme smo imali protiv njega, zato što je čovek koji je razumeo igru i koji je imao jako visok koeficijent inteligencije, košarkaški. Kada je došao u Zvezdu, mislim da sam ga bi naravno pozdravio, čestitao, ne želeći da ulazim u neku dublju priču, znam koliko to nekad odlači pažnju, jednostavno poželao sam mu sreću i za mene nije bilo iznenađenje ovo što je radio, naročito onog momenta kada svi vole da spekulišu i da pričaju ovako i onako, naročito u onom momentu koji se dešavao s početka njegove karijere u Zvezdi, kada je uprava kluba izašla i definitivno rekla da se manu spekulacija, Dejo Radonjić je trener u narednom periodu, i tada prosto stvari, tako je, i tada stvari ležu na svoje mesto. Reću ti iz koliko razloga. Prvo, javnost je, ne može više da priča šta priča, a s druge strane imaš u timu, onda imaš na primjer neka tri nezadovoljna igrača, primjera radi, i koji jedva čekaju da se promeni trener. E sad, kada oni znaju da je on tu, onda moraju daju sve od sebe da bi se izborili za petorku. Dakle, udarac kojim jasno stavljaš do znanja svima ko nije zadovoljan ili zainteresovan, da je situacija takva i da se pomire s tim i da se ili podrede kolektivu ili ako neko želi može i da ode. Tako da, Zvezda upravo u tom momentu pravi one fantastične serije pobjeda u Evroligi,
koje su, ja mislim, čak i neke rekordne, nisu uopšte lako, nisu bile lako za dostići. Sa koliko igrača koje bi ti sada izabrao i rekao baš, oni će da promene nešto u nekom drugom klubu? Naprotiv, savršeno ukomponovan tim. I oni su izlazili posle treće, četvrte pobede, oni su izlazili na teren kao nepobedivi, što je jedan fantastičan osjećaj koji sam imao prilike da iskusim u karijeri, pa čak i tih 20 utakmica u Zvezdi. Izlaziš na teren i shvatiš da ne možeš da izgubiš. Tako da ja sam imao tu privilegiju da sam zaista igrao u klubovima od kojih su skoro svi bili u vrhu tabele i jurili taj neki, tako da sam ja taj neki pobednički mentalitet i taj neki stav, naročito kad sam viđao moje drage saigrače iz Zvezde, Topalovića i Topića iza mene, nekako mi je, znaš, bilo, mnogo mi lepo bilo da igram. Imaš neverovatnu komunikaciju sa njima. Tada je stidljivo, tih 90-ih, sredinom 90-ih počinje stidljivo da se komunicira odbrana. Nije to da do tada bilo toliko često, ti dobiješ informaciju gde da usmeriš igrača, pa tebi je, pa ti znaš da je jedna strana zatvorena i znaš šta se dešava iza tebe. Dakle, jedan zaista, vraćam se na Radonjića, jedan odličan moment za njegovu karijeru u kojem je pokazao ozbiljno znanje, ozbiljnu stabilnost, pomogao mnogim igračima da naprave karijere, ne treba to reći, ne treba to kriti, i evo sad se vraća u Zvezdu u jednom opet turbulentnom periodu, koji ne mora to da znači, pošto, evo, nekako on vraća te neke kockice na mesto, one koje on poznaje, one koje on prepoznaje, one koje on želi. A kako tebi izgleda to kao neko ko je do ne tako davno bio na terenu, a sada je ovako iza nekog mikrofona i sve to treba da iskomentariš? Da, prvo, ja nikad nisam primećivo, od kad sam dao izjave, nisam znao da postoje kamere. Mislim, nikad me nije odvrćala pažnju, nikad nisam imao trenu. Dakle, ja to kad sam počeo da radim, naravno, jako divni ljudi na poslu su mi skrenuli pažnju za neke stvari, ja sam neko ko voli da čujem, ne moram baš sve da znam, prihvatio to što su mi rekli i od tada je sve funkcionisalo kako treba. Prvo, ja želim da zaštitim svakog igrača, želim da zaštitim trenere, s obzirom da komentarišem Crvenu zvezdu, pričam samo o Crvenoj zvezdi. Ne volim napade na te igrače, ne volim da učestvujem u bilo kakvim kritikama tih igrača, prosto, smatram da moramo da damo neki doprinos da bi neko zavoleo košarku. Mislim da pričam vrlo jednostavnim jezikom, svi koji me slušaju kažu da razumeju šta ja kažem, ne koristim engleske izraze, u naše vreme ih nije ni bilo. Mi smo baš imali sve te, imali smo jednu anegdotu da je pick and roll bilo, pa su nam pisali zašto govorite pick and roll, i onda sam u programu rekao da je nemoguće reći bilo šta drugo, jer ne postoji zamena. Ako je zabodi i okreni bolje, onda govorit ćemo zabodi i okreni, ali bit će vrlo rogobatno. I zaista, onako, volim da dam, mislim da dajem neki doprinos da utakmice Zvezde budu i gledane i da mogu da čuju ljudi šta se dešava na terenu, ali bez ulaska u trenerske taktike, jer ja nisam trener, bez ulaska u nešto šta je igrač trebalo da uradi, jer oni su meni zaista svi dragi momci, s obzirom da mnogo njih poznajem iz perioda kada sam bio u Košarkaškom savezu Srbije, i meni su oni svi jako dragi i nikada ne bi učinio nešto da ih napadnem ili da ih iskritikujem, jer složit ćeš se sa mnom, najteže je posle poraza igraču koji je na terenu. Ne može da bude niki, nijedan navijač, niko iz uprave, ne može niko da bude pogođeniji od onoga koji je tu utakmicu izgubio, i to sam se stalno raspravljao kad mi neko u raznim klubovima dođe i kaže pa mi smo se osjećali, kaže, osramoćeno. Kako to može? Kako to može ako ne polaziš od mene, makar da ne priča tih pola sata posle utakmice? Reci nam, Kuzmo, radio si kao scout Houston Rocketsa, tako da si dovoljno kompetentan da analiziraš, recimo, naše mlade igrače, znaš ih i to što si radio u Košarkaškom savezu. Šta bi pisalo u nekom izveštaju o njima i neka njihova analiza dosadašnje igre? Evo, samo da krenem od tog skautinga za Houston. Ponosan sam na tih godinu i po dana iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Imao sam plejadu igrača koje sam bio zamoljen da skautiram. Naravno, svi su bili i Srbije i Crne Gore. Kada je bilo potrebe, odlazio sam za Crnu Goru. I ono što sam uspeo, to je da osim jednog igrača, i reći u kojoj, Lukša Andrić koji je igrao za Cibonu, jedino njega sam video u NBA, a da se nije pojavio. Znači, sve ostale koje sam skautirao, rekao sam šta može, šta ne može, i pogodio sam ko će. Da si njega promašio, rekao ga. Promašio sam ga u smislu što sam rekao da može, otišao u Detroit, otišao kod Igora Kokoškova, bili su oduševljeni jer ih je rasturio na onim treninzima, i veče pred
da uoči drafta se išlo na poziciju 50 i neku koju je on bio. I Joe Dumars je odustao i ja sam nazvao Igora i pitao što on kaže, niko ne pita Joe Dumarsa zašto je odustao. Dakle, to mi je bio neki kredibilitet jer ja sam i dan danas u kontaktu sa tim nekim prijateljima iz tog perioda, vrlo, vrlo su mi dragi jer su mi mnogo pomogli, a za uzvrat su dobili dobre izveštaje i potpuno si u pravu. Sa mnogima od sadašnjih igrača Zvezde sam prošao različite selekcije u Košarkaškom savezu. Ja ono kad kažem za Radanova ili za Dobrića ili za Davidovca, kako god, ja to zaista mislim, zato što su oni momci koje sam imao prilike da gledam u tim aktivnostima sa neverovatnim talentom, neverovatnim umećem i samo je bilo pitanje ono što ljudi ne mogu da shvate, samo je pitanje šanse kolika, i kako izgleda ta šansa. Nije šansa ako uđeš pa tri lopte si prodao pa izađeš i više ne ulaziš. Nije to šansa, nije to dobio sam šansu. Šansa je da kada je Radonjić došao, evo sad najsvežiji primer, i pustio Dobrića na utakmici, i Dobrić šutnuo 0-3, je li tako, 3-0 za 3, a onda šutnuo 4-4, to se zove vraćeno... Uz maksimalnu podršku Radonjića sa klupe koja se videla. I kaže, šutir, ja hoću. I onda dobijamo Dobrića, 3 utakmice za redom je igrač utakmice. Za mene to nije iznenađenje. Meni je žao što do toga nije došlo ranije. Ne ulazeći zašto nije došlo ranije, uopšte to nije neki moj. Samo sam smatrao da čovjek može da uradi to. Mali Uskoković je jedan od retkih playmakera kojem kada se treneri reprezentacije, kada napravi grešku, kada ga pozovu i da mu kažu gde je pogrešio, on pokaže ovako i kaže ja znam, neću više, i stvarno se ta greška više ne desi. Dakle, Zvezda ima jako interesantne igrače s kojima mora da zna kako da im pomogne da dođu do nekih ozbiljnih karijera, jer oni svi taj potencijal imaju. Pomenuo si i donekle tvoj rad u Savezu. I to je recimo jedan vrlo interesantan period, posebno zbog toga što košarka se promenila, više baza mladih igrača nije isključivo ovde, mnogo je slučajeva najtalentovanijih naših klinaca koji su po Evropi, a takođe i veliki broj naših igrača igra koleđž košarku i oni su suštinski vrlo često bili potpuno van očiju i stručne javnosti i javnosti onog trenutka kada... Niko nije znao da postoje, tako je. Ti si bio deo projekta u kome su po prvi put ti klinci mapirani, prvi put su obavljeni neki malo ozbiljniji razgovori sa njima i oni su uključeni u rad Saveza i rad mlađe kategorije reprezentacije i seniorske. Kako je to sve izgledalo? Šta su neke zanimljive stvari koje ste saznali u tom procesu? Prvo, meni je najdraže od svega, ja imam još uvek čuvan taj mail koji sam poslao kao projekat, pa sam se konsultovao s jednim mojim prijateljem, novinarom, tako da faktički imam, da kažem, pokazatelj odakle je to krenulo. Zaista sam smatrao toj deci moramo da posvetimo pažnju. Proverio sam na internetu, u tom trenutku 129 igrača koji su registrovani, dakle bilo ih je verovatno i više koji čekaju neku dozvolu ili su u nekoj srednjoj školi i tako dalje. I palo mi je na pamet da ih animiramo na taj način, da im pokažemo da mi znamo da oni postoje. Zaista sam provodio sate i sate, zato što je prvo trebalo naći način kako da odabereš igrače. To sam ja radio prilično samostalno, imali su poverenje u mene, a ja sam se bazirao sa nekoliko vrlo jednostavnih parametara. Ili je jak koleđž, pa manja minutaža, pa znaš da je u dobrom sistemu, ili je neko koji je na srednjem koleđžu, ali prosto brojevi pokazuju da igra i mnogo i kvalitetno. I pravio sam onako koncepciju. Bilo je igrača koji nisu mogli da se odazovu, bilo je igrača koji su bili sprečeni, bilo je igrača koji su imali već zakazane neke planove, tako da se došlo do 10 imena divnih momaka, dobrih košarkaša pre svega, i sad je trebalo uspostaviti vezu kako ih sve skupiti u Denveru, jer je to bila destinacija. Naravno, uključuje se i vrh Košarkaškog saveza, kad kažem vrh, trenerski vrh, koji ulazi u celu tu akciju, i počinjemo da razmišljamo gde, šta, kako. Colorado pada kao destinacija i onda je trebalo sve te momke pre njihovog dolaska kući spojiti, 20 karata naći da oni dolete. I ja sam sa neverovatnim entuzijazmom otišao tamo, bio je selektor univerzitetske reprezentacije Zoka Todorović, bio je potpredsednik Saveza Igora Kočević, i zaista smo otišli, i kad smo videli te momke, kad su oni dobili majice Srbije, ja prosto ne mogu da objasnim moje uzbuđenje, ja verujem da su oni hteli da padnu u nesvest koliko su bili počastvovani što smo mi tu. Tih 7 dana, 9 dana, trener Todorović je stalno govorio, pa ja kad bi imao ovako nešto kod kuće, pa ja nikad ne bi izašao iz sale, jer oni ljudi nisu hteli da prestanu da treniraju, prosto oni su želeli sve što više da pokažu.
I mislim da je bilo, zaista smatram da je bilo nezaboravno, bilo je tu neka trening utakmica, potpuno nevažna koliko su oni želi da se pokažu. Tu ima i američkih igrača srpskog porekla. Tako da smo našli jednu za mene je to bila fantastična ideja za koju sam se duboko nadao da će trajati, jer svi ti troškovi, da ih ne otkrivam, ali su stvarno zanemarljivi za uspeh koji je mogla postigne ta cela manifestacija i u krajnjem slučaju šaljemo svetu poruku da pravimo kamp Srba u Sred Amerike. Mislim da je to jedna onako prilično lepa stvar i kažem, veoma sam ponosan. Moj jedini predlog, pošto sam ja vrlo brzo, na moju veliku žalost, ničim izazvano, otišao iz Saveza, ali to je neka deseta priča, ja sam samo imao predlog da ti momci dođu na univerzijadu, da samo skrate spisak sa 20 na 14 i da ih pozovu. Preovladalo je mišljenje, nažalost, da nam treba konkurentnija ekipa, da oni nisu, ja ne znam šta, oni su legitimni studenti, ili tako, znači ovde moramo da pravimo neke pasoše za neke igrače, a oni nastupaju već i treba da igraju protiv tih istih svojih kolega koji će se opet skupiti u različitim zemljama, jer mnogo je nacija po tim univerzitetima. Nažalost, nije prošlo, ali sam sa Todorovićem imao jednu opkladu i rekao sam: Zoko, a nemoj da se iznenadiš ako te 15 igrača otkaže dan pred pripreme. I on me zvao dan pred pripreme i rekao: pogodio si u 100%-nom iznosu. E sad, ne možeš ti naknadno da uzmeš i da praviš cirkus i da zoveš, tako da je opet skrpljena reprezentacija koja je napravila fantastičan rezultat, bila je četvrta, ali kažem, ovo je bilo nekako priča koja onda mogla da traje, jer bi ta deca shvatila da ih neko zaista prati. Prosto, kad su videli srpske majice, kada su videli trenere koji su došli, pa njima nije bilo veće sreće i mislim da i oni dan danas pamte taj moment. Kuzmo, da se dotaknemo i tvog dela posla u Košarkaškom savezu, odnosno u Savezu košarkaša u Kolicima. Pratiš sve? Pratim zašto se znamo i van posla. Znam da je pre par godina organizovano u saradnji One Teama i Košarkaškog kluba Crvene zvezde turnir, je li tako? To je bilo pre mog dolaska, ali jeste u pravu. To je bilo pre dolaska, jel možeš nešto da nam kažeš uopšte o sportu, o tim ljudima koji se bave tim i postoji li kakva šansa da vidimo kroz koju godinu i možda neki tim Crvene zvezde među njima? Evo ovako, da li ima uopšte dovoljan broj igrača i kako da, to izgleda? Da, evo ovako, ja sam se preporodio kad sam prešao iz Saveza direktno, maltene dan kasnije kad sam završio sa Košarkaškim savezom Srbije, prešao sam na njihov poziv, došao sam sa potpunim neznanjem, jel tako, nisam imao baš nikakvo razmišljanje šta bi trebalo da radim i to, taj neki moj period je trajao možda i celu godinu, dok ja nisam malo sabrao šta bi ja tu mogao da pomognem, slušao sam šta se dešava, pričali su mi, znao sam ih. Ali je onda došao taj jedan turnir u Rumuniji koji sam ja organizovao i predložio igračima, naravno njima šta god da predložiš, uopšte ne postoji problem da im je nešto teško. I zato sam se i preporodio, zato što sam shvatio da još uvek postoje ljudi koji se sportom bave iz istih onih motiva iz kojeg smo ti i ja počeli da se bavimo, a to nije bio novac, nego je bila ljubav prema košarci i da pobediš nekoga. Kakav, nismo u SFRJ, nismo sanjali. Dobro, kako je. To ne smeš da kažeš, jer on će sponzori da shvate da bi mi svi igrali košarku. nije dobro. Neće, nego ću kažem, nije bio glavni motiv. Nije bio glavni motiv. I ulazim u jedan krug ljudi kojima je želja za životom fantastična. Oni nemaju prepreka. Oni nemaju da nešto ne mogu. Oni sve rade sami. Oni su alergični kada neko kaže osobe sa posebnim potrebama, što ih često ljudi brkaju. Oni su osobe sa invaliditetom i nemaju ni jednu drugačiju potrebu nego koje mi imamo. Izvini što te prekidam, imao sam prilike da gledam celu sezonu, imali su u Spensu kad sam igrao za Vojvodinu, imali su treninge na pomoćnom terenu i tu sam prvi put shvatio koliko ti ljudi u stvari ne vole i ne traže nikakvu pomoć. Naravno. Kada ode lopta ili ako neko padne, tu smo shvatili da sami idu po loptu, da ne pomažemo prilikom dizanja. Ti se potrčiš da pomogneš. Prosto te bude sramota s kakvom oni željom za životom i za sportom imaju sa svojim tim nedostatkom i onda samim tim je i nas sramota da ne treniramo jače kada njih gledamo. Veliki motiv kada si blizu takvih ljudi. Tako je, to sam im i rekao. Mene je sramota što sam propuštao trening, jer oni ih ne propuštaju. I onda kad mi pokažu kako im izgledaju ruke, mi nemamo deo tela posle treninga koji može tako da izgleda. Pritom, to je puno žuljeva, točkovi upadaju
prsti u žice i tako dalje. I zaista sam se preporodio i mi smo jedan plan napravili i oni su odjednom počeli da veruju meni i ja njima i mi smo 2019. osvojili prvu srebrnu medalju za Srbiju na Evropskom prvenstvu C diviziji u Sofiji, prvi put u istoriji od osnivanja 2007. Dakle, mi smo napravili nešto što bi rekli ovi moji prijatelji, pa ti u koji god savez dođeš, doneseš medalju, rekao, tako stvari stoje, prosto znam kako okupiti ljude i znam koliko im je potrebna ta neka, pre svega, medijska podrška. I upravo ovo što si rekao, da, ja bih voleo da se Zvezda uključi u ovo i vrlo postoji jednostavan način za sam početak. Kasnije ću ti reći o klubu. Naprimer, da se umrežimo i da odradimo trening sa klincima. Da deca vide, da prosto ne pomisle da im je nešto teško. Da samo vide kako izgleda trening, ali ne ono da se neko dođe da se igra, nego da baš pogledaju trening, jer ja kad sam gledao trening na pripremama, nije ti dobro. Sve ono što mi radimo nogama i što te iznuruje, oni to rade rukama. I to rade bez prestanka. Tako da i njihovi treningi su po 2 sata, nisu 15 minuta. Tako da bi to već bio neki nagoveštaj. A što se klubova tiče, mi imamo Singidumu iz Beograda, Despot iz Beograda, Soko iz Beograda, krivo mi je što je onako malo centralizovano, ali prosto to je zbog broja osoba sa invaliditetom koji se negde kriju po Srbiji. Imamo u Nišu, Nice, imali smo u Apatinu, još uvek pokušamo držimo taj klub zašto ih ima petorica, imali smo u Paraćinu, samo ih je trojica, pa su, sada će se baviti košarkom 3 na 3, što smo već imali jedan turnir, tako da ćemo opet imati, okupiti ih, a što se kluba tiče, jako je teško naći osobe sa invaliditetom. Oni moraju da budu sastavni deo kluba, trudimo se da, evo i kroz ovo što me pitate i ljudi koji će gledati, trudimo se da budu što vidljiviji, da ljudi čuju da postoji košarka u kolicima, jer taj sport vraća zdravlje njima. Oni će se osjećati bolje. Sve što si video i ti, oni rade sami, ulaze sami u kola, sami izlaze iz kolica. Jedina prepreka je njima fizička kada je stepenik u pitanju, prosto i mi moramo zakoračimo na stepenik, jel tako, ne možemo da ga preletimo. Voleo bi da bude saradnja, voleo bi da se pojavi jednog dana, ako ništa drugo, u sastavu nekog tima Crvena zvezda, da pokaže društvenu odgovornost prema tim ljudima i negde nam je bila želja da u okviru, da kad već postoji ABA liga i bili su neki nagoveštaji, da postoji i ta neka zamišljena ABA liga košarke u kolicima, prosto kad bih samo napravio projekat koliko bi to koštalo, ljudi ne bi ni verovali koliko to nije mnogo para, ne mora čak ni u istoj dvorani da se igra pred utakmicu, nego samo da se igra u istom gradu i da se vodi kao ABA ligaška utakmica, ja mislim da to bio pun pogodak, zato što ovaj region ima ogroman potencijal, mnogo je stradalih u ratovima, otuda veliki broj igrača, Bosna je ispred nas, Hrvatska je ispred nas, mi sad to pokušamo da stižemo, s druge strane mi smo ispred Crne Gore, ispred Makedonije koja još nema, Slovenija nekako stagnira, ali su oni već dugo u jednoj fantastičnoj pomoći tim ljudima, a kad kažem pomoć, oni žele pomoć da bi radili ono najbolje što znaju, nikako sažaljenje, jer njima ne treba neko da im čini nešto ili da oni izgledaju kao da mole za nešto, već jednostavno se obrati pažnja na taj sport. Ove godine smo napravili pomak i u tome i ja se nadam da ćemo imati još više sponzora da bi nam omogućili da ove godine odigramo B prvenstvo i da opstanemo u tom B prvenstvu, jer onda je to veliki korak za košarku u kolicima. Sada dolazimo do jednog dela koje smo nazvali Zvezdin leksikon, gde ćemo sve goste pitati nekoliko pitanja na smenu vezanih za Zvezdu. I to su neka primarno navijačka pitanja. Prvo pitanje, prvo sećanje na Zvezdu. Prvo sećanje na Zvezdu, Vladimir Petrović Pižon, moj idol, jel tako, trenirao sam fudbal, da ljudi shvate, i nekako sam se zaljubio u njegovu igru, u ono što je radio, prosto delovalo mi je neverovatno. Sledeći kojeg sam voleo toliko je bio Pixi, zato što mislim da su to dva apsolutno najbolja igrača svoje generacije i naravno košarka, ovo što sam spomenuo, još je Koprivica igrao, Branko Kovačević i cela ova plejada igrača koji su donosili jednu novu košarku. Ranko Žerovica je bio promoter koš više, ne koš manje, i ja kad se setim Golden State u malom, prosto Zvezdini igrači su svi pogađali trojke. Nije Rajko Žižić, pokojni koji prosto nije bio za to, ali ovo je bila plejada igrača koji su igrali jednu modernu košarku i zaista je veliki žal što eto nismo uspeli u tom periodu sa jednom fantastičnom generacijom koja je trajala i 10 godina da se uzme titul. Kuzmo, omiljeni igrač, u tvom slučaju omiljeni saigrač?
Pa reći ću, Topić i Topalović, nekako smo vezani toliko, toliki niz godina, morat ću njih dvojicu iz prostog razloga što zaista smo pravili neke neverovatne rezultate zajednički, potpuno drugačijeg temperamenta sva trojica, ali negde na terenu onako, jedan drugog smo izbacili, jedan je prestao da igra nažalost zbog teške povrede, drugi je došao do reprezentacije, ja sam uradio šta sam uradio i meni su svi ti momenti kad je Topić otišao u reprezentaciju bilo kao da sam se ja pojavio tam. Omiljeni trener? Omiljeni trener, svi će naravno reći Muta Nikolić, on bi se naljutio kad ja ne bi rekao da je on, a u suštini uz sve stvari koje su izdešavale, omiljeni trener Darko Ruso, zato što je čovjek koji poznaje košarku, čovjek koji ima svoj integritet, zato i ne radi, i čovjek koji me mnogim stvarima naučio, dao jednu veliku slobodu, jer svi su se u Beobanci mislili koliko je on striktan, naprotiv, meni je dao punu slobodu, ja sam se tamo vratio u život sa, kao prvi strelac, kao drugi asistent i kao treći skakač u ekipi, i to je meni bio preporod posle jedne turbulentne Zvezdine sezone. Kuzmo, idealna petorka plus klupa? Idealna petorka, dvojicu sam već rekao. Voleo bih da... Stavljaš i sebe na teren ili... Da, naravno, to je idealna petorka. Voleo bih da igram sa Rakočevićem na poziciji 2, ili tako, i to je 4. I ko mi fali? Još jedan mi fali. Falite. I Saša Obradović, naravno. Mogu da se menjaju njih dvojica. Njih dvojica apsolutno mogu da se menjaju na poziciji 1. Ja bih zadržao na moje mesto 2. Recimo, igrate sa jednom loptom ili sa više? Ja ako sam mogu i sjednu. Podredit ću se ja kolektivu. Prva utakmica Zvezde na kojoj si bio? Fudbal. Da, fudbal. Sad, koja bi to mogla bude, ali mislim da je bila Zvezda Anderlecht. 3-2 za Anderlecht u Beogradu. 80 i neka. Kuzmo, omiljeno mesto u Pioniru? Ja sam često dolazio na utakmice pre nego što sam počeo da radim i obično dođem i pitam gde, i onda kad me tu stave, tu mi je omiljeno mesto. Šalim se, navikao sam sad pored koliko smo radili godina pored, i stvarno negde kad gledam utakmicu, kad dođem da pogledam, zaista mi je to mesto onako pored koša, odakle obično sa Ilijom Kovačićem i sa Darkom Plavšićem radim prenos. Omiljena utakmica košarkaškog kluba koju si gledao uživo? Mnogo je, da. Razmišljao sam o tome, a prosto, znaš, neke svoje doživljavam kao omiljene, ali meni toliko to brzo ide da ne mogu da se setim neke konkretne koje bi baš zapamtio. Tako da, ako to pitanje nije baš da moram da odgovorim, jer ne znam. Reci mi sledeće pitanje, omiljena Crvene zvezde koju si gledao na televiziji? Pa isto. Mislim, ne mogu ti kažem, mene fascinira utakmica protiv Žalgirisa u kojoj Zvezda da 60 poena, ali ja to tako gledam. Tako da, zaista je stvar ukusa, radujem se svakoj pobedi, naročito pobedi koja ima, koja po mom mišljenju prođe kroz jednu dobru utakmicu. Ne bude slučajno, ne bude splet okolnosti, nego jednostavno vidiš da se gradilo. Takva je bila utakmica protiv Reala. Dakle, neka to bude posljednja koju sam gledao na televiziji, zato što smatram da su to prave utakmice, da je to nešto što mora bude ideja vodilja u Zvezdi i da nastave da igraju tako. Biće padova, biće, ali mora da postoji ideja kako se pobeđuje utakmice, i to su demonstrirali protiv Reala, i kad se pobedi Real, sve ostalo je valjda lakše da se pobedi. A koje ti je bilo omiljeno gostovanje? Pa znaš šta, omiljena su gde te u stvari najviše... Tako da u tom periodu, ako se vratim na Zvezdu i moju igru u Zvezdi, to je bilo širom Srbije, zaista. Znači, nije bilo važno da li je Čačak, da li je Šabac, da li je Kraljevo, ma da, to je bilo strašno. A u suštini, na moju veliku žalost, mi smo utakmice koje smo igrali protiv Železnika u finalu 98. igrali smo pred našom publikom. E sad, suprotnost tome, nažalost, nije Zvezdina publika, ali zaista osjećaj kada smo Partizan pobedili treći put u nizu u sezoni 99-2000, 2-0 u Podgorici, i ta treća utakmica, prosto ne čuješ navijače, jednostavno si došao da završiš seriju, i jedan fantastičan osjećaj. Jer inspiracija igrati pred navijačima koji te vole i koji te mrze je... mora da bude podjednaka. Prosto, to je kod tebe izaziva taj fokus kojim daješ sve na parketu, i ako te ili jedni ili drugi odvuku, nema baš mnogo smisla šta radiš na terenu. Hvala ti puno što si bio naš gost. Šta, nema više?
Nema, to je to za kraj. Za kraj od kluba. Iznenađenje. Znamo da nikad nisi imao majicu Crvene zvezde. Ja, znaš da nisam jedini broj. E, pa hvala. I to 2XL, moj broj. Tvoj broj. Jeste, nekad si imao 88, sad 100 i nešto. Zato smo i dali malo veće. Hvala ti. O svemu vodiš računa. Momci, hvala na pozivu. Hvala što si bio.